danas narod važaš. I vidi sad, sad mene, pošto ne mogu više tamo sjeti, sad mi je u glavi. Grupe, prvi, uspjeti. Moja mala voli TikTok, mali voli TikTok, oni su, vi ste njima ono, sve na svijetu. Da. E, sad kreneš nešto, radiš iz ljubavi, postaneš mega, mega, mega popularan, ne možeš na ulicu, toliko, ali si isti, evo sad se pozdravio s 500 djece. Pa naravno, to su, moraš, brate, ono, ozbiljne stvari. A kako treba, to me interesuje. Pa, ja smatram da je preteško sada nađem iskreno devojku naš. Da. Zato što, otkud ja znam zbog čega ona sam... Ne, jel ona je iz inter... Ali vidi, ima li... Da. Znam, da interes. Vrlo moguće, sas... vrlo moguće. Okej, okay, to je okej, okay, ali imam sad drugo pitanje. Vidi, jedva smo izašli. Slažem se. Reci mi, je li ovako tvoj svaki dan? Zavisi, ja se uglavnom krećem u mestima gdje onako, ajde kažemo, starija masa. Znači, da, klinci su ti temelj YouTube-a negdje. Dobro. Do 18-19. godine. I onda tako, na primjer, ne idem vikendom u tržne centre, to je primjer. Jer svi znamo da u tržne centre vikendom uglavnom ima puno djece i tako, znači, trudim se. Ili recimo ne idem na javne bazene ili tako nešto da bi izbjegao 100-200 djece horda. A možeš mi, evo ovako, ti, ajmo iz početka. Ti si, znači, volio ono neki gamer život, ili tako krenulo sve? Pa jeste zapravo, da. Gaming život mi je bio neki početak, ajde da kažem. I onda si lagano... Ono, kako je to postati tako preko noći preko toga poznat? Meni je baš to bilo fascinantno, influenceri, gameri, youtuberi, vi imate posebnu publiku. Pa isto što kažu Džala i Buba, nije to nikako preko noći, ja sam 10 godina isto radio za ovo. Dobro. Ja sam krenuo kad sam bio 5. razred osnovne škole. Dobro. Sad, 21 okay. godinu, završio sam... Da, da, znam koliko, srednje, da. Nebitno, ali stvarno mislim da nije preko noći što se toga tiče, znaš. Ali, s druge strane, ja nisam krenuo ovo s nekom namerom. Meni je ovo bio hobi i vremenom, ono, se, mislim, ljudi su vidjeli da to može da prerasta u posao. Ja sam to iskoristio i onda, bukvalno, to je najbolja solucija da se ti baviš onim što voliš. A reci mi, u razredu, u školi, kad si počinjao, kako su te ljudi, kolege, kako su se oni na to, ono, djeca, tvoja prijatelji, kako su oni reagovali? Pa mi smo, imali smo informatiku. Da. I mi smo zajedno napravili moj Minecraft server na kom sam ja snimao. Znači oni su bili moje podrške, da, mi smo da. Svi zajedno igrali. E pa to je bravo, sve kreće u prijateljstvo. Jeste, jeste. To sam čuo, zato sam te to htio pita da si imao u startu prijateljstvo koje te... Ali vidi, evo kako si postao poznat, mega, imao sjetu ti neki sa velikim zvjerkama, kako se kaže, sukoba. Kako to dođe do ti? To je neki, jeli, šta je, to je, kako se vi to... To je jedna rečenica i viralno postane. Da, misliš za baku prasta, da, pa da. Dobro, pa vidi, generalno, dešava se šta, mislim, ulaze i poznate ličnosti u sukob, Jelena da. Karleuša, Ceca, da, tako i youtuberi. Da, ali kako si ti došao sa njim, pošto ste vi bili dobri, jel tako? Jesmo, bili smo i okay. To mi, noš mi mi to smo mi bili drugovi, ali mi smo bili, ajde da kažemo, okej okay, kolege, dobro. Da se tako izrazim, da ga sretnem, čao, čao. Da, si. Ja, okej, okay. On ima ono svoju škvadru, ti svoju, i kako dođe do tog sukoba? Pa konkretno je došlo na kontu toga što je on prozivao mog drugara, Simija, i onda sam ja tu leteo, odbranio ga, onda je krenulo... To je sve zbog onog malog krenulo, jel onog? Zbog... Što mu se... Geđe. Ne, neki mali, onako sladunjav, jel? Da, Geđa. Znači, zbog Geđe. Dobar si, Giga. Neki znam da je nešto kuću ovaj pravi, ovaj nije, ovaj ga je prvo Simi snimao. Vidi, Simi je sad ono, bio jedno u stvar vrijeme top, jel tako? Dobro. Malo je sad kao i on opalio, jel tako? Pa, Simi ti je sad objavio kako ide biciklom od Beograda do Budve i prvi u trendingu. Jel. Srušio je bako prosto s trendinga. Baka znači, bio... može se baka tući sa onim vojažom, ali ovo više ljudi vole. Pa znaš kako, nije, ali znaš što je interesantno, baka ima duplo više subscribera, on ima isto pregleda, ja ću samo to reći, razumiješ? Aha, razumijem. Znači, nije ono da nešto prozivam, to je sve transparentno, to je analitika, no, ne, to se sve vidi, da. To se vidi, da. A možeš mi ovo objasniti, evo imamo i mi YouTube i to nam dobro ide YouTube. Da. Nije mi jasno kako ovaj može kup stan od 5 miliona tu, znači pored YouTube-a ima nešto drugo, je li tako? Ne, pa on nije ni rekao da je kupio stan. Dobro. A, to su ti. Ne, on da. Nije rekao da je kupio, aha. To si nešto ti pogrešio. Pa ne, ja želim da sve mi kažeš, ja samo što ljudi, kad sam rekao danas ćemo te snimati, ja sam dobio ta pitanja i sada ono lagano jedan lagani. Naš sleng, idemo do ti neki. Znači, biti youtuber na Balkanu je dobra stvar.
Jeste dobra stvar, mislim da to ne može baš svako da, kako da kažem, da hendluje, razumeš? Evo, Matt Bull je jedan u slikarstvu, nema dva Matt Bull. A, da. Znači, najjači slikar. Da, da, znači, slikar, znači da u YouTube-u može biti, vas ima više, ali vi ste kao, kako sam primijetio, ima neke grupice, jel tako? Pa, nažalost, jeste, jeste, tako to. Vamo je Čoda, Baka, Pras, je još neki. Koliko se razumeš. Ja dam da je Čoda, pa sam Čod par puta snimao, ono, voli Baku, to znam, Baka je, njega sam dva puta snimio, on ono uvijek, onda nešto cura rastavlja se pa se vraća, ona je odavde naša Bosanka. Znam, ona je, odakle je Bešanja? Ne, ne, nije, a ti si snimao čak sa onim jednim Čičom, ili tako, onaj jedan, Čičom. Neki stariji frajer, jel to, sa tako, onaj neki što voli pjevat, plesat, Brnjao. To se, jel tako, jel to? Ili Marko Filipović? Marko Filipović, jes, onaj dobro. Marko, Marko, Marko ima ženu, djecu, jel tako, viš kako ja upratio sve, brate, njih ja sve znam. Njih dvojica su jedini stariji, oni su 87. godišta. Da, i on, i on ima neki svoj put, svi vi imate svoj put, ali ti si jedno vrijeme bio top. Ja to znam prije jednog godina. I sad sam lošao. Ne, ne, ne znam, ne, ne, mene interesuje to. Pošto se vi, ko da se vi dogovorite, sad ću ja biti non stop u trending, pa ćeš ti, pa... Takav imam neki ošćaj. Zavisi kome je šta prioritet, bila je to neka platforma Kik. Aha, dobro. Ovo leto, ja smatram da, mislim, Simi je sad u avgustu pokido, ali ovo leto smo mi mogli mnogo više. Da. Nas su prošlo leto napadali, baš iz razloga jer smo bili najjači, nas dvojica, ubedljivo, najviše se pričalo o nama.